kako je vodosnabdevanje ovih dana? Da li ima problema? Kakvo je stanje u selima i naravno je to ovdje u gradu? Pa mi nismo imali problema ni onih leta kada je bilo žarko i stvarno sušno leto, znači nikakvih problema nije bilo, nemamo ih ni sada. Ako izuzmemo jedan mali incident u selu Vojnogovac gde jednostavno smo imali problema sa dotokom vode sa izvorišta, znači ušao je koren u cevi i malo je bilo teško naći ovaj takav način ovaj sprečavanje dotoka vode, ali kažem, to je trajalo jedan dan, uspeli smo sve to da otvorimo, znači svi imaju uredno vodosnabdevanje i nema nikakvog problema. Kada sumiramo sezonu koja je, da kažemo, sada u punom jeku, malo nas je ovo leto omelo, pa je možda to uticalo i na dinamiku vaših predviđenih radova, ali sada po ovoj vrućini radit ćete punom parom. Do kraja godine rekli smo šta ima. Ima li ideja kod vas, pretpostavljam da ih ima mnogo za neku iduću godinu, šta je onako možda još jedan od većih problema koje biste želeli da rešite? Vremenske prilike su nas svakako omele kada su u pitanju radovi, posebno kada je u pitanju selo, izvori i kanalizacije. Znači tamo se bukvalno prolazi kroz njive, zemlja je i svaka kiša jednostavno napravi od tog našeg gradilišta kaljugu. I to nas je stvarno bar jedno 20-ak dana, ako ne i mjesec dana, omelo kada je u pitanju dinamika. Ali kažem, mi imamo jasan cilj, do kraja godine želimo da uradimo kanalizaciju do početka sela, znači do asfalta. I jednostavno ćemo se truditi, možda makar to radili možda i neke dane vikenda, da taj naš plan uradimo onako kako želimo. Naravno da postoji nešto što se zove dugoročni plan investicija kada je u pitanju vodovod i naravno da je sada otprilike pravo vreme kada mi pravimo neki spisak šta ćemo raditi sledeće godine. Ja još uvek kažem, ne bih licitirao s tim, jednostavno to je sada jedan interni papir gde mi to stavljamo spisak naših želja, problema, ali ako govorite o problemima sa završetkom svih ovih projekata kojima pričamo, mi ćemo najveći deo problema koje je vodovod ili vodovodni sistem ima, mi ćemo ih rešiti. Opet govorimo o nastavku, nešto što će biti kontinuiteta, to je kanalizacija u selu Izvor, ali čeka nas izrada kanalizacije u selu Bergovac, naravno se i u ostalim selima na kružnom putu. Znači sve su to stvari koje ćemo sukcesivno svake godine raditi shodno naravno našim nekim materijalnim i tehničkim mogućnostima.